Da bi čovjek mogao da pronađe put do savršenstva, do Boga u sebi. Gdje su ljudi slobodu pretvorili u samovolju? Stoje, baba. Friz. Dođi da vidiš. To ti je sad moderno baš. Evo, ove će da ti valjda valjaju. Sad ne znam da li je baš tvoj stil, mislim, ali... Pa nije bre to za mene, nego za moju unuku. Kažu da si luda i da si veštica. Moje devojke, zapravo žene, koja se zove Nataša, sa kojom imam ćerku. Tamara. Adem, ajde zapalimo po jednu. Neće Evropa da propadne ako malo lišća u njoj satrune. Nisam. Zdravo živo, lepotice. Si dobro? Nemate ovih dana da prođe? Meni muž sahranjen. U petak će godinu dana. Došla sam da ti sve kažem kako jeste. Bolje nemoj. Ne znaš ništa o meni.